Kako se zoveš? Slavoj. Koji si rad? Sjeto. Si vidio kakve škole? Jesam. Imat ćete sve uslove, prelepa je. Jeste, jesam. Ona ranija škola kakva je bila? Pa... Nisu bili isti uslovi. Da. Hoće li ovde bolje da se učio, bolje mu se? Bolje. Kakav si džak? Vrlo dobro. Iz kog si sela? Iz Trenčinja. Iz Trenčinja. Ajde, neke se sreće. Ti? Ja zovem Aleksandar Kirić i ja sam isto u 7. razredu. Koji si razred? 7. 7. Prelepa škola. O, jest. Za uživanje da se uči. Da. Dugo ste čekali. O. Imaćete i terene i sve što treba. Jeste krenuli već danas? Jesmo. Kad ste u školi, prepodne, prepodne? Prepodne. Koliko đaka ima u odeljenju? U odeljenju 4. Iz kog si sela reč? Iz sela Vroništa. Ajde, neka je sa srećom. Bravo, mali. Da. Kako se zoveš? Andrija. U kom si razredu? 4. Dobio si prelepu školu. Da. Da se radujete svi. Da. Si vidio svoju učionicu? Da. Lepo je? Da, lepo. Sad će biti uživanje da se uči. Da. Kako si đak bio? Da. Da. Sad će biti bolji. Imaće ti uslove ovde za igru, za sve. Da. Jedva čekaš da pođeš u školu. A ti? Koji si razred? Mama kaže ja nisam. A nisi, dobro. E nisi. Zdravo, devojčice. Kako se zoveš? Kristina. Koji si razred? Pet. Si ulazila u školu već? Jesi. Jeste imali čas? Pa jesam kao s nastavnikom nešto. Aha, je lepo. Jesi izabrala gde da sediš? Mhm. Gde? Pa... U kojoj klupi? U srednjoj. Da. Lepi stolovi, stolice, table, da. Sve je lepo. Da. Ovde je bilo malo drugačije, jel da? Pa ja tu ne znam, ja nisam odavde. A ti si iz kog? Iz Crnokrišta. Aha, i do sad si išla gde u školu? Iz Crnokrište. Iz Crnokrište. A reci mi, koji si razred? Peti. Peti. Ovde će biti mnogo lepše. Da. Dobro, ajde da budeš još bolji džak. Može. Ajde, srećno.